Poštovani gledalci, dobrodošli nazad. Studio broj 1, uživo do 18:30, jako dinamično, jer imamo sve vreme uključenja kako iz Beograda, tako i iz Makedonije, a naravno sa druge strane i rekapitulacije prethodne nedelje kroz razne premijerne priloge. U nastavku sledi ponovo Makedonija, odnosno Skoplje i Joca i njegovo pravo, istraživačko novinarstvo ili reality rešetanje, kako obično i biva svake nedelje od 18 časova, mada ove nedelje smo napravili pravi izuzetak, jer od samog početka imamo pravu premijernu, ali i reality priču. Sofija Janićijević i gospodin Dane i ceo taj slučaj, gde ćemo da istražimo nego upravo u Makedoniji sa pravim svedocima. Joco, da li se čujemo? Bojana, evo nas i na drugoj lokaciji, veruj mi, žurimo, jurimo kako bismo danas sve stigli i kako bismo zaista ljudima doneli mega ekskluzivu ovdje iz Severne Makedonije. Kao što sam rekao i u prethodnom uključenju, ceo dan ćemo izveštavati o aferi Sofije Daneta o kojoj bruji cela nacija, doslovno svi o tome govore. Ja imam danas još jednog sagovornika, mi ćemo na ti, ja sam nekako se dogovorio ovako malo pre uključenja, nekako je lakše. Saša je sa mnom. Saša, da čujem šta se ovdje dešavalo, kakva je bila situacija između Sofije i Daneta, doslovno svi bruje o tome. 2-3 puta sam ih video, za ruku se držali, šetali su ovdje, kupovali su u mesaru meso za jelo i sve nasmejena bila. Kako su ti izgledali? Zato što Sofija uporno neke stvari... Zaljubljena izgledala. Ona više nego Dane. Drago mi je što hoćeš ovako uživo iz Severne Makedonije da staneš pred kamere i da u svemu ovome pričaš, jer ljudi, neko kaže ne veruje, namešteno, ovako, onako, Sofija sve demantuje. Šta ti kažeš na to, Sašo? Pa kako da demantuje kad smo je svi vidjeli ovdje? Tu je bila 3, 4, 5 puta po 5-6 dana, non stop. Si vidio poljubac između njih dvoje? Da. Stani, ovako u javnosti njih dvoje poljube se sve? Za ruku se drže, se poljube, isto kao što je bilo na kameri, ono što je izašlo na... Kako ti je to izgledalo? Ti je bila velika razlika u godinama između njih dvoje? Kako ih je narod ovdje posmatrao? Kakva je bila situacija? Kaže da je deda 70 godina, on je 67-8 godina i isti je kao pred 40 godina. U cutu mladosti. Hoćeš malo da mi opišeš kakav je Dane? Ja se nadam da ću danas imati priliku uživo da ga upoznam. Dane je jedan od veliki svetski skopski mangupa. Šta to znači da mi kažeš? Pa volio žene, mnogo žene imao, frajer, šta da vam kažem. Je mu ovo do sad Sofija najmlađa, najlepša? Pa ne, kako bi opisao? Imao i druge mlade, on je frajer. Ako ima probleme sa zdravljem, nešto, ali to ne utiče na... I kako ti to komentarišeš što su htjeli nekako da ga unize, pa govorili deda, pa da ima problem sa zdravlje, pa da je dementan, vređali ga na sve moguće načine? On je imoćan, ima stanove, ima lokale nekoliko i oni su mislili, ja po moje mislim da će da im prepiše to njima i tako. Znači misliš da su Sofija i Brankica, njena majka, misle da će to sve u testamentu, kao što se ispekulisalo, da pripadne njima dvema? Da, 70 godine, pa da će da umre, pa da ovo i oni da naslede ono sve što ima on. Šta je Dane video na Sofiji? Mene to zanima, šta ima Sofija od svih ovih ostalih drugih devojaka, a većina je danas tako skockano doterana. Mlada, lepa, atraktivna, mada i majka joj nije nešto lošija. Jesi vidio majku uživo, Brankicu? Ne, nisam ja vidio majku, nego kako što je lepa majka, kjerka je lepa, a i baka je možda lepa. A baka je mlađa od Daneta. Šta si rekao, molim te, Danetu kad si video da je sa Sofijom, jesi rekao ala ti vera, kao svaka ti čast mlada lepa, ili si rekao ova će ti izmusti transakcije, uzet će ti lovu? Ne može od njega da uzme toliko
ko što se priča, pošto on je mangup, veliki mangup, ona se uhvatila na udicu. Koliko je on davao njoj otprilike do sad love? Mene to zanima. Pa ne znam, ne verujem da je dao mnogo. Ne verujem. Ona se podlagala tako da je mislila da će da uzme i zlato i ovo i ono, ali ne. Saša, još me... Ne verujem da će da ga prevare, pošto on je veliki mangup. Još me zanima, rekao si mi da su ovu mesaru takođe dolazili, pazarili, kupovali. Tako da, drago mi je što danas zaista imamo žive svedoke, jer Sofija je pokušala doslovno sve da demantuje, da ispravi, da kaže da to nije istina. A evo, ti si danas drugi od kojeg čujem. Evo i mesara je ovde, i oni, ali zatvorena je sad, i oni bi posvedočili, tako da nema ništa, nikakva laga da je. Jasno. Saša, hvala ti puno. Bojana, toliko od ovog uključenja, ali mi ovde nestajemo. Ja idem i na sledeću lokaciju. Tamo me očekuje Danetov najbolji prijatelj Safet, koji će govoriti na brojne teme, priložit će mi sve dokaze, transakcije, šta je Sofija slala Danetu, kako su se dopisivali, kakve su to fotografije bile, o svemu se priča. Tako da će ovo danas zaista biti mega specijal i mega ekskluziva, a gledalci treba da ostanu uz nas jer ćemo u nastavku videti kako izgleda Danetova kuća, pokušat ćemo da dođemo i do njega, svašta pripremamo, toliko za sada, bar što se tiče ovog uključenja iz Severne Makedonije, ali brzo smo tu, uključujemo se takođe uživo i govorimo o svim gorućim temama kada je u pitanju afera Sofije i Daneta. Bojana? Hvala ti, Joco. Ovde je šifra transakcija, očigledno. Jedno čekamo da te vidimo ponovo i da čujemo ko će biti tvoj novi sagovornik u vezi s ovim slučajem, a mi idemo dalje.